Kobna krivi na 10. Branimir Simić gubi kontrolu nad Mitsubishijem i uleće u publiku. Brzinu za koju se procenjuje da je nešto manje od 200 km na sat, smanjuje mu znak na koji prethodno nailazi. To, međutim, nije dovoljno da se auto i zaustavi. Policija je na informativnom razgovoru zadržala direktora trke, pomoćnika direktora za bezbednost trke i člana sportske komisije, potvrđeno je za B92 u MUP-u Srbije. Organizatori trke ipak tvrde da su preduzeli sve neophodne mere kako do ovoga ne bi došlo. Autosportski klub Balkan 20 godina organizuje trke i ovoga puta je dao sve od sebe da se bezbednost podigne na maksimalan nivo, na mesto gde se dogodio incident zbog velikog broja publike. Organizator je odlučio da pojača bezbednostne mere. Postavljeno je više redara nego što je uobičajeno. Pored toga, na tom istom mestu je bila policija. Mesto izletanja, za koje organizatori navode da je bilo dobro obezbeđeno, nalazi se na 300 metara od cilja. Zbog njega je, kako se nezvanično saznaje, kasnio i početak trke, jer publika nije htela da se skloni sa podignutog mesta. Kad su redari i policija sklonili posmatrače, dat je znak za start. Dan ranije zabeleženo je još jedno izletanje sa staze u neposrednoj blizini, ali bez posledica po publiku. Povređen je vozač, kome je potom amputirana noga.